Majko mila, da li je ovo normalno? Ajde nek bude neko u kući, pa da izvršim igru. Prestajem da igram Fortnite. Ljudi moji, prestajem da igram Fortnite jer prosto Brawl Stars je bolja igra. Prestaću da igram Fortnite i od sad ćete gledati Brawl Stars na kanalu. Kao što vidite, subova ima brda od Brawl Starsa. Fortnite je postao nebitan, realno nebitan je postao Fortnite. Tako da odigrat ću još ovaj jedan game. Čisto za vas OG fanove, pogledajte ga do kraja, naravno, obavezno, do kraja ga pogledajte. Objasnit ću vam na kraju, mislim, do kraja, zašto prestajem da igram ovu igricu. Ako uživate u Fortniteu i ako ste uživali do sad, šta da vam kažem, pogledajte ovaj klip do kraja i to je to od mene, više neće biti Fortnitea. I evo nas, ljudi moji, posljednji put u Battle Busu. Zašto? Pa zato što prestajem da igram Fortnite. Kao što ste mogli da vidite u uvodu, ako niste skipovali, pogledajte ovaj game za kraj, ljudi moji. Uživajte u njemu, smestite se, jer to će biti to. Obavezno gledajte do kraja. Nedostajeće bi ovaj ninja kornjače skin, ali šta da se radi. Ba ba bam, jao vidi auto, što imam dobar auto. Ajde sad nađite tamo svi. Idemo na ovo, kako se zove, nije Anubis, Kerberus, a to je to, brate, sljedeća sezona, egipatska mitologija, što da ne, brate, pa poslije tamo rimska i da zaokružimo, brate. Čekaj, ove čestovi sa strane da pokupim, pa moglo bi se pokupiti, jel te, pa da, malo da pipnem vodu, a pipnuo sam vodu, a pipnuo sam. Vidite zašto ja ne volim ovu igricu, znači ništa shielda ona nije dala. Dobro je, pa neće više da igram. Pravi razlog otkriću na kraju klipa, zato odgledajte klip od početka do kraja, imat ćete neke tizere, osvojit ćete neke nagrade. Usput. Da, ljudi moji, neću otići tek tako i napustiti vas, moram i da vam se odužim što ste gledali ove klipove stalno. Ali kažem, opet ispratite klip od početka do kraja. Gle, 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 šta daje se igrica, daj meni malo igrice. Bam, bam, bam. Šta je ovo? Gle, pokupio sam. Šta je ovo bilo? Glik, oh ne. Nemoj strašni liče da dođeš na mene, inače ću ti isprangijem, brad. Kad uzem ovu pumparicu, nema ti bude dobro. Gdje si, sine? A ja rušim ovdje ovaj krov. Mi si valjda poletao. A! Digni me, pao sam. A nemoj, sine. Znate da sam znao da ću ga roknem. Ali znao sam, ovi trenuci će mi stvarno nedostajati, znači zaista, ljudi moji. Ali, sada se radi, sada se radi. Joj, sine moj, pa ti imaš neki SMG, SMG, a? Daj vam. Ovaj kalaš mora da zamenimo, podhitno i obavezno. Znači, ovaj kalaš mora na promenu. Aj sine, hoćeš da uletim u tebe, vrate, a? A, u kao... U, desetka. Imaš desetka, brate, 13-ica, bam, dođi vamo. Gle, malo hades ove stvari, a, kradeš. To ima ovaj, a nema, a kako nema, kad izgledalo kao da ima, a nema vezi. Igram pištom, bukvalno. Oho, sad ćete vidite zašto. Dobro, možda nije trebalo da igra pištom. Dobro, nije trebalo da igra, ne možda, nego nije trebalo da igra pištom. To nisi ne, vidi ga što si gradio. Gledaj što je pojelo ovo sve, a? Daj neku pušku normalnu krštenu, evo je puška normalna krštena. Ej, ja nemam helpa, šta se ja ovdje sad izvodim? Ako je ovo, a? Može neki snipe da padne i ja u ćorku. Sad kad ja kažem da neću igram više Fortnite, ona je odlučila sve da daje, bre. Znači šta tražim i šta ne tražim. E, sad na jednog Anubisa da se igramo. Da se igramo. Nije Anubis, brate, nego Kerberos. A to je to! Drugo kjer ovaj što skače, brate, kako si ti to kjer? Teleprompterski kjer, aje, drugi nivo, ajmo. Ba. Tako je, sine, daj mi. Ajde sad tebe, bato, da isprangijemo. Sine, da si neki mnogo zajeban, a? Ček, sine. Pa mogu ja i ovako, brate. Ma, moj pampijaču, brate. Moj pampijač, ajde prekini. Prekini da se širiš, klonšare, jen. Da ne kažem kerinu. A tvoj pamp, nek pala, nećemo.
E, idemo da se hilamo. Dobro, igricu me nešto sluša, ljudi moji. Možda ipak budem odigrao opet nekad. Ako vi budete htjeli. A ostavite like i subscribe. Mislim, stvarno. Ali glavna igrica sad je Brawl Stars, to je to, to je to. Nema, brate. Fortnite je propo. A di je Hades, a? On tu, ble, i čami, boli ga ovo, a? To ovdje imam sad, brate. Što je ovo? Molim. Što je ovo? A ovo za Midasa, kao, aha, on ga bio zatvorio, pa... E, imamo neko gude. Dobar dan, izvolite, uključite se u živost u programu. Da mi begaš, gle, on si tu šteka. Evo, zašto sam happy što neće da igram ovu igricu? Gle, klošara, on je tu negde dole uštekan i naš i sad kao on neće da izađe, brat. Sad kao on, a neće, on odbija. Ajde, idi ga Dramgan, čekaj. Dramganimo. Ajmo, kokoško. Dođi vamo, kokoško. Da izazovemo Hadesa, ajmo, sine, najđi. Sad će on tu neki kao butići, ovo ono, da spavne. Ajde, gdje ste butići? Idi, on će sad tu čami, brat, kao ne. On je mnogo opasa, da ne kažem na z, onu reč. Samo ispavneš, a? Ovo je što je nabuffovan, a? Daj mu neki armor, ovo ono. Ajmo ja da mu dam jednu kartu za lobby. Ajmo i tebe da se malo. Ajmo tebe. Da. To to, a? Hoćeš sad da ustaneš blago meni? Hoćeš, pazi, usto si. Aje, batice, ne ići. Gdje nam je glavni neprijatelj? Dobro je, sine, dobro je. Mnogo si zajeban. Evo, priznajem. Tu mi skinuo health, a? Opasan si ti neki dečko, je. Je možu mi do Midasa da odemo do jahtice? Pa možemo, pošto ne bi mogli. Pa da. Opala. Opala, sine, znači, znaš ti šta sam ja sad dobio? Od Hadesa sam dobio, ali još nisam ni stigao da ga upotrebim. Ja si toliko nebitan. Midase, bura, zrše. Desi, bate moj. Sediš na stolicu, aj nemoj da te ja uznemiravam. Jo, vidi ga što si skup. Pa nemam, bata. Ček malo ti ukradem. Op. Pa ne, nisam ponošno, nisi rekao, brad. Sad će mi da nađemo ovdje po brodu tvome. Sigurno ima, pa sigurno da ima. Gle. Mislim, nije sad ja to da ja sad tebe kradem. Nemoj ti sad to, bož, sad čovaj da pomisliš. Nego ja to tako, eto, našao sam. Nije naše, našli smo, tako kažu. Čite, ljudi, ja mislite da će onda provali da se ja uzu njegove pare? Ha? Ili će bude u fuzonu kao u svaka čast, brate? Ajde imamo. Au, brate, kaka puca, čoveče. Čujem. Opasan dečko. Ja više armora nemam, brate. Ne znam da li ste skontali, brate, ali... Dečko mi je oduzeo sve armorsko životne poene. Brate moj, da ja sad nađem armora, pa ja sam ostavio tamo na brodu. Po islandu. I ja staj sad pogodim još ovi susine. Što se ne bi peglali, nego sad ja sam u handicapu, brate. Ti si mene na kvarno snajpovo. A nemoj, sine moj. Ako ništa, bar metki da imam. Ima i ovdje neki sa snajperom šaban. Ne mogu da verujem, ovaj lik je nenormalno. Potroši svoje resurse. Gledaj, sad me neki drugi puca. Majko mila, da li je ovo normalno? Aj nek bude neko u kući, pa da izvršim igru. Gledaj, koji sad pa ti, brate? Hili majke ti. Ja ne mogu da verujem, brate. Da li je ovo normalno, ljudi moji? Pravi razlog u ovoj igricu više da ne vidim. I da je ne igram. Jel te. Kraj ovog klipa odlučit će da li ću ja da nastavim da igram ovu igricu ili neću. Eto. Ako vam nije bilo jasno, da vam bude jasno. Shieldove, nešto da igrice. Ili ovog da roknem, brate, pa da uzem od njega. Uzem, znaš kada ću uzem? Juče ću da uzem.
Ekstra, dobio sam od njega helte, ekstra. Sniper. Ekstra, što mi je Midas od Dragon otišao ovde, ne znam. Ima šanse! Like, subscribe! Znači, zeznuta situacija, braće, zeznuta situacija. Jeste u bunkeru, dobro. Okej. A ti si smrade što si me snajpao sa leđa, a? Jesi ti ostao živ? Jeli klošare? Čekaj, ja te pitam, jao, a ću ja te pitam? Molim? Zar ja nemam skup? A jao, pitao on mene, a? Čekaj, sine. Čekaj, da te pitam, sine, jer te jede zona. Jer te jede zona. Čekaj, da te pitam, jer te jede zona, bato. Čekaj, da te pitam. Ljudi moji, neću da prestanem da igram Fortnite. Ovaj account ću da dam nekome od vas na giveaway kad dođemo do 110.000 pratioca. Također ću da dam i nagrade u Brawl Passu i sve i svašta. Zaprati TikTok, zapratite Instagram i najvažnije, subscribeujte se. Pratite klipove, lajkujte ovaj klip. Ma ljudi, sve ste vidjeli što uradili, pratite me i na TikToku i na Instagramu, šta vam ja pričam. Ko je novi, neka baci subscribe, pratite klipove, osvojite ovaj account. Neću da prestanem da igram Fortnite, pa normalno da neću da prestanem da igram Fortnite. A mi se vidimo u nekom narednom Fortnite klipu. Ćao!